Zdravo drugari! Evo nas u novom času. Prošli čas smo govorili o sabiranju brojeva i rekla sam vam da ću vam pokazati i kako se brojevi oduzimaju, pa sada obratite pažnju. Nastavljamo priču o našoj Aci od prošlog časa, odnosno o tome kako će Aca da se snađe dalje sa svojim klikerima. Čitam vam sledeći zadatak. Posle rođendana Aca se igrao i izgubio 4 klikera. Koliko mu je ostalo? Da se podsjetimo prošlog časa, kada smo radili sabiranje, videli smo i sabrali u 3 različita zadatka da je Aca na kraju posle rođendana imao 69 klikera. Pa ćemo da nastavimo dalje da radimo zadatak. Znači, posle rođendana Aca se igrao i izgubio 4 klikera. Hajde da te zapišemo. Znači, znamo da je Aca posle rođendana imao 69 klikera. Izgubio je 4. Kada izgubi, koji nam je to znak? Tako je, to nam je znak minus. Dobro. Hajde da vidimo na koji način možemo da oduzmemo jednocifreni broj od dvocifrenog broja. Kao što sam rekla na prošlom času, sada ću ponovo da kažem, uvek sabiramo ili oduzimamo jedinice i jedinice i desetice i desetice. Što znači, u ovom slučaju, prvi broj delim na njegove desetice i jedinice i nakon toga od jedinica oduzimam jedinice. Kako to izgleda? 69 delim na 60 plus 9. I evo ja ću to da zapišem. I prepisujem minus 4. Kao što sam rekla, oduzimam od jedinica jedinice, što znači ovaj drugi deo ću samo da prepišem. 60, prepisujem i znak plus, on nam je jako važan i tu ne smete da pogrešite. A u zagradu stavljam ove jedinice. Koliko je to? Prepisujem ispred zagrade. 9 minus 4 je, tako je, 5. Koliko je to? To je 65. Ovo je duži način na koji mogu ovo da računam. Kraći način na koji mogu ovo da računam jeste da preskočim sve ove korake i da odmah od jedinica oduzimam jedinice i od desetice desetice, a s obzirom da ovde nemam desetice, samo ih prepisujem. I to ću vam pokazati. Dakle, od jedinica oduzimam jedinice. 9 minus 4 jeste 5. Pomerit ću malo od znaka jednako i napisat ću 5. 6 minus 0, tako je, jeste 6. Koliko mu je ostalo klikera? Hoćemo da zapišemo odgovor. Ja ću ga opet zapisati ovde pored. Koliko mu je ostalo klikera? Aci je ostalo 65 klikera. Tako je. Prelazimo na sledeći zadatak. Pošto se igrao, Aca je dao Nikoli 10 klikera. Izračunaj koliko sada ima klikera. Znači, Aci je ostalo 65, pa ćemo to zapisati.
Kada je dao, to je znak minus, dao mu je 10 klikera. U ovom slučaju oduzimamo desetice od desetica. Pošto imamo 0 jedinica, jedinice ne oduzimamo. Hajde onda da zapišemo. Znači, prvi broj ponovo delim na desetice i na jedinice i računam dalje. To je 60 plus 5 i minus 10. U ovom sada slučaju združujem desetice zato što imam desetice, a jedinice prepisujem. Pa ću onda to i da uradim. Otvorit ću zagradu i od 60 ću oduzeti 10. A ostalo ću prepisati. Vodite računa, prepisujemo ovaj ovde znak, zato je plus. 60 minus 10 je, tako je, 50. Prepisujemo dalje. 50 plus 5 je, tako je, 55. Ovo je duži način. Kraći način na koji ovo mogu da izračunam jeste da preskočim sve ove korake i da odmah oduzimam od jedinica, jedinice, od desetice, desetice i to ću vam i pokazati. Krećem uvek od jedinica. Kada oduzimam ovako, da ne zapisujem korake, uvek krećem prvo od jedinica, pa od desetica. Znam da ste često čuli i da kreću od desetica, međutim kasnije će vam biti mnogo značajnije da znate da krećete prvo od jedinica, pa od desetica, jer ćete računati mnogo veće broje. Hajde da vidimo. Ovdje imam 5 jedinica, ovdje imam 0 jedinica. I to smo naučili. Kada od broja oduzmem 0, ostaje mi taj isti broj. Znači, 5 minus 0 je 5. Odmaknem malo od jednako i pišem 5. 6 minus 1 je, tako je, 5. I ovo je moje rješenje. Dakle, oduzela sam od desetice i od jedinice. Hajde još da odgovorimo na ovo pitanje koje kaže: izračunaj koliko sada ima klikera. Pa koliko ima, kakav nam je odgovor? Možemo da kažemo Aca ima 55 klikera. Pokazala sam vam na koji način ćemo da oduzimamo jednocifreno od dvocifrenog broja i na koji način oduzimamo okruglu deseticu od dvocifrenog broja. Sad ću vam još pokazati i na koji način ćemo oduzeti dvocifren broj od dvocifrenog broja. I evo nam poslednjeg zadatka za danas. Aca je Saši poklonio 12 klikera. Koliko danas ima klikera Aca? U prošlom zadatku smo vidjeli da je Aci ostalo 55 klikera, pa ćemo to i zapisati. Poklonio, to je minus 12. U ovom slučaju pokazat ću vam 3 načina na koje možete ovo da oduzimate. Bitno je da
izaberete onaj koji je vama najlakši i koji vam najviše prija da rešavate. Prvi i najduži način ću prvo da vam pokažem. Oba ova broja podelit ću na njegove, odnosno zapisat ću kao zbir njegovih desetica i jedinica. Pedeset plus 5. Prepisujem znak minus, pa ide druga zagrada. 10 plus 2. Kao što sam rekla, i opet ću ponoviti, od desetica oduzimamo desetice, od jedinica oduzimamo jedinice. Znači, od desetica desetice i od jedinica jedinice. Ovdje jako morate da vodite računa. Sada oduzimamo, sada će nam u zagradi biti minus, a izvan zagrade će nam ostati ovaj plus. Dakle, kao što sam rekla, sada nam minus dolazi u zagradu, jer od 50 oduzimamo 10, pa prepisujemo ovaj plus, pa u drugoj zagradi ide od 5 oduzimamo 2. Pedeset minus 10 je 40. Prepisujem znak između zagrada. 5 minus 2 je, tako je, 3. Koliko je 40 plus 3? Tako je, to je 43. Ovo je prvi način na koji ste mogli ovo da rešite. Drugi način jeste da na prvi broj ceo dodajemo, od prvog celog broja prvo oduzimamo desetice, pa oduzimamo jedinice. I evo pokazat ću. Broj 55 prepisujem, a broj 12 pišem kao zbir njegovih desetica i jedinica. Od 55 ću prvo oduzeti desetice, pa ću posle toga oduzeti i jedinice. Znači, otvorim zagradu. Od 55 prvo oduzimam desetice, a onda oduzimam i jedinice. Koliko je 55 minus 10? Tako je. To je 45. Izvan zagrade prepisujem. 45 minus 2, to smo malo pre imali kao primer. Ja ću raditi onim najkraćom varijantom, pa ću reći 5 minus 2 je 3, malo ću da odmaknem od znaka jednako, 4 minus 0 je 4. Evo ga, znači 43. I poslednji način koji ću vam prikazati i koji ćete verovatno najviše koristiti u svom radu jeste da oduzmemo ova dva broja preskakanjem svih ovih koraka. Znači, imat ću samo oduzimanje. Znači, oduzimat ću od jedinice, od desetice, bez pisanja svih ovih koraka. Evo kako to izgleda. Dakle, još jednom ću vam obeležiti različitim bojama. Od desetice, od jedinice. I ovo sam napomenula više puta, pa ću da ponovim i sada, znam da vam je već i dosadno. Uvek prvo krećem od jedinica, pa desetice. Znači, prvo ću da oduzmem jedinice, pa ću da oduzmem desetice. 5 jedinica, minus 2 jedinice. Tako je, to je 3 jedinice. Malo ću da udaljim od znaka jednako i napisat ću 3. 5 desetica, minus
1 desetica je 4 desetice, tako je. To pišem bliže znaku jednako. Kao što vidite, svuda sam dobila jednak rezultat, s tim što mi je ovaj poslednji način najbrži i najkraći za računanje. Poslednja stvar za danas koju ćemo da uradimo jeste da odgovorimo na ovo naše pitanje. Koliko nam Aca ima klikera napunko kada je sve završio i dobio i dao? Koliko mu je klikera ostalo? 43. Pa ćemo to i da zapišemo. Aca danas ima 43 klikera. Ovime ćemo završiti današnji čas i ovime završavamo objašnjavanje na koji način možemo da sabiramo i da oduzimamo dvocifrene brojeve i od dvocifrenog brojeva jednocifren broj. Drugari, čuvajte se i vidimo se nekom drugom prilikom.